Pozdrav dobri moji ljudi, dobrodošli na novi video. E, upravo sam danas kupio neki ovaj, ne znam kako se tačno zove ovaj kamion. Nešto jebem li ga, nije ni bitno. Uglavnom, pojma nisam imao da ove misije uopšte postoje u GTA. Jer ove misije igraš sam, nikad mi niko nije zvao da igram ovu misiju i onda prvi put vidimo. Dakle, ima brdo misija. I ovo će biti još jedan od novih serijala na YouTube-u. Ovo je neka pljačka banke, znači trebamo da opljačkamo pljačkaše koji su već opljačkali banku. To jest, treba da opljačkam ja pljačkaše. Evo sad kao vidim šta oni rade preko kamere. Dobijem kamere grada, nađem gde je pljačka. I onda idem tamo gde je pljačka da od lopova kradem. Što je sasvim u redu. Ovde sam pogrešno izašao iz... Pa je nešto potrajalo. Evo, auto sam zvao da mi dostave, nije dostavljen, tako da moram opet. Izvinjavajte. What you need, boss? Some wheels? Bring them around. Yes. I'll get there as soon as I... Dućkaj ga, bre. Evo ga drug Andrija, on nema pametnija posla, sad će malo da mi pomogne. Opet kažem, ne može da učestvujemo zajedno u ovoj misiji, tako da on će ovo da uradi za džabe ako hoće. Čisto da mi malo raskrči put dok ja od lopova ukradem. Ja sam prvenstveno ovaj kamion, Terrible ili Travel ili kako god se zvao, prvenstveno sam ga kupio da bi mogao na ovaj leteći motor da postavim rakete. Ali onda se ispostavilo da ima baš zanimljivih misija koje nisu tako dugačke, a opet lepo može da se zaradi. 30 nešto hiljada je po misiji, a misija traje 7, 8 do 10 minuta maks. Ja sam ovde izašao iz kamiona pre vremena pa sam taj deo isekao, ali u suštini 7, 8 minuta traje misija. A 30 i nešto hiljada i pritom je nešto novo. Ja bar ove misije do sad nisam vidio u GTA, tako da nadam se da će vam se svideti, pa eto. Ajde da vidimo. Inače, prvi put igram ovo, znači, kažem, nisam probao ni ništa, odmah snimam, eto, čisto da vidite vi kako to izgleda. Mislim, oni koji u igrici imaju ovaj kamion, oni su verovatno probali ove misije, ali većina igrača, pogotovo ovih mlađih, oni svi kupuju nabođena kola, niko ne kupuje ono da bi radio misije, i onda divljaju po gradu, ja više volim da nešto radi. Sedi unutra bre, Andrija, gde ti još? Rokaj, snimaj. Izvini, officer. Opa, vidi ga ovaj oklopnjak. Gurija bre, pucajte na njega bre. Dobro. Idemo unutra po tu vreću. S parama ili čime god. No, ovu pušku nisam imao, uzeo sam od ovo. Da li će mi ostati posle misije, pojma nema. Šta, još si živ? A jedi govno. Ali neće stići. O, hvala Andrija. Tri od 54. A to su neke karte, ha bole me baš kurac za karte. Izvinjavam se na rečniku ako ima mlađih. Omakne mi se nekada opsujem. Nije sad nešto baš često, doduše nije ni retko, a kako se kad uzme. Kakav okret. Eto vidite, to je otprilike tako nešto, ima neke silent misije isto da se krade. Pretpostavljam da treba da ukradem, a da me ne vide, vidjet ćemo u nekom sledećem videu. Ali ovo je, kažem vam, prva, eto. Tu silent sam kliknuo samo da vidim šta je, neko hakovanje, nešto vidjet ćemo, nemam pojma, nisam je odigrao. Nešto mi je internet zabao kad sam hteo da igram, tako da je učitano kao da je igrano, a nisam je prešao, eto.
ali vidjet ćemo. Andrija, kad god ima priliku, on pokaže ovo što je upravo pokazao. Ok, idemo da dostavimo torbu koju smo ukrali, šta god je unutra, i za to ćemo dobiti neke parice. Ima još dosta toga što nisam kupio, treba da kupim onaj jahtu, treba da kupim Avengera. Verovatno svaki put kad kupiš neki od tih, kad kupim neki od tih naprednih, da kažem, kamiona ili čega god, jahte ih ili hoptera, verovatno će uvijek biti nekih novih misija da se rade, tako da bit će dosta serijala. I treba da izađe ovaj update za GTA, nisam nešto čitao, možda je izašao, pa ću to da potražim da vidim. Da skinem, ako se plaća da kupim, ako se ne plaća samo da skinem. Svakako ću to da pogledam čim vam završim ovu misiju. Eto, kažem vam, ovo je nešto novo, neke će vjerojatno biti duže, neke će biti kraće, ali ovo je relativno lagana misija. Dođeš, ubiješ par njih i ukradeš paket, džak, torbu, šta god da je unutra, tako da... Nadam se da će vam se svidjeti ovaj serijal. Sutra nastavljamo s novim. Tako da eto, hvala vam na gledanju, hvala vam na svakoj podršci, na lajkovima, subscribe-ovima. Ako niste, ostavite subscribe ako želite, ako ne, još jednom hvala vam na gledanju, budite mi dobri i vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao!